Wednesday, izgleda da je ovo neki ludi eksperiment. Ej, pustite nas! Inače ću ja vas prebiti. Wednesday, samo pogledaj koliko ovdje brava. Nikada ih nećemo otvoriti. Jao, šta da radimo? Smiri se, ne paniči. Šta je to? Oho, nevjerovatno. Koliko lepih balona. Sviđa mi se to. Veoma zabavno. Izgleda da znam šta da radimo. Moramo staviti ove kacige i probušiti balone. Kako ti se sviđa? Jel mi dobro stoji? Hajde već probuši prvi balon. Da, naravno, sad ću. Jao, šta je to? Fuj, tamo je nešto odvratno i ligavo. Aj, to su neki oči, nadam se da nisu pravi. Odvratno. Hajde, Wednesday, sad ti. Dobro, ja nemam problema s tim. Probušit ću ovaj roze balon. O, ne. Šta je to? Je li to mleko? Da si videla sebe? To je jako smešno. Hoću da te podsjetim da si sad ti na redu. Dobro, neka bude ovaj. Šta je to? Je li to brašno? Zabavno. Da li si videla šifru, je li? Šifru od brava? Ne, nažalost nisam. Ne, stani. Imam loš predosjećaj. Probuši bolje onaj balon. Dobro, poslušat ću te. Šta je to? Fuj, perje, odvratno. Enid, pogrešila si. Imaš lošu intuiciju. Onda ću probušiti ovaj balon. Wow, kako zabavno. Vidiš šta je to na podu? Dani, možda šifra od brave? Konačno. Hajde brže da skinemo prvu bravu. 1, 3, 5. Da, uspela. Dakle, rešili smo se prve brave. Cool. Juhu, šta je to bilo? Mamice, plašim se. Odvratno, povratit ću. Neću da mu prilazim. Jao, kao i uvek, sav prljav posao moram ja da radim. Čekajte, samo što sve ovo miriše veoma slatko i podsjeća me na čokoladu. Prelepo. Wednesday, šta ti je? Šta to radiš? O da, to je Nutella. O Bože, kako je ukusno. O da, rado ću pojesti sve to. Ne mogu da se zaustavim. Mamice, ti nisi normalna. Izgleda da sam našla ključ. Da, evo ga, svaka mi čast. Enid, sviđaš mi se mnogo više kad si u nesvesti. Dakle, vreme je da se rešimo druge brave. Da vidimo da li odgovara. Da, uspela sam. Ekstra. Hajde već ustaj. Šta je bilo? To je naš sljedeći zadatak. Šta moramo da radimo? To je neka kutija. Plašim se, Wednesday. Hajde bolje ti, molim te. Jo, kako me nerviraš. Dobro, sad ću. Mamice. Jo. Šta ti je? Da li si nešto videla? Da, nešto mnogo lepo. Onda ću ja da ubacim ruke tamo. Dakle, šta je tamo? Čekajte, da li su to bombone? To je nešto živo! Ne, samo ne insekti! Ajoj! Wednesday, gde si? Ne vidim te! Gde je nestala? Ajoj! Da li ću morati ponovo da stavljam ruke tamo? Pronašla sam ključ! Super, bravo! Verovala sam u tebe. Dakle,
Odlično. Treće brave već nema. Računaj da smo skoro slobodne. Svaki put se plašim. Šta je ovo, Wednesday? Očigledno treba povući. Ali neću da rizikujem. Hajde, bolje ti. Dobro. O, šta je to? Grad od bombona? Mrzim te boje. Zašto nisu crne? Super! Ja obožavam bombone. Da, ja sam u slatkom raju. Prelepo. Dođi ovamo. Hajde da proverimo šta ti imaš. Nadam se da će to biti nešto mnogo ukusno. Recimo kola ili Nutella. Šta je to? O ne! Dobila sam zemlju! Ozbiljno? Ne, ona je gorka i odvratna. Uj! O ne! Pa tu su još i crvi. Sklonite se za mene! Ma, smiri se. Njih više nema. Čekaj! O, zato ima ključ. To je dobro. Bravo, Enid. Svaka čast. Hajde da skinemo četvrtu bravu. Uspelo je! Odlično! Idemo dalje. 3, 2, 1. Zatvori uši. Dobro. O, kako zanimljivo. To su neka vrata. Pitam se šta je za njih. Kuc, kuc, ko je tamo? Nema nikoga. A možda se ključ krije ovdje. Hajde da počnemo sa vrha. Okej. To su mehurići od sapunice. Ja ih obožavam. Kakva lepota. Super. O, ne. Ostavite me na miru. Marš. Fuj. Dovoljno je bilo. Dobro, onda sad ti otvaraj vrata. Okej, da vidimo. Je li to samo boja? Ja sam mislila da je to krv. Oh my god. Pomoć! Plašim se! Wednesday! Plašiš me, skloni se! O, evo i ključ se našao. Odlično. Enid, vidi. O, ključ! Odlično! Dakle, to je već 5. brava. Odlično. Skoro ćemo izaći odavde. Da, to! Wednesday, bolje da se umiješ? Fuj! Oh my god. O, šta je tamo? Hajde da vidimo. Opa! A moramo da popijemo koktele. Pa to je super. Dakle, jedan treba da bude jako opasan, a drugi veoma ukusan. Hajde, papir, kamen, makaze. I ja sam pobedila, znači da ti prva probaš. Kreni! Jao. Mamice. Ovo đavolje piće je mnogo ljuto. Ja odustajem. Hajde, ti sada ti svoje. Dobro. A šta sam ja dobila? Meni se sviđa. To je neki koktel sa kulicama. Gledajte. O, da. To je baš slatko. Oduševljena sam. Hoću da popijem sve do kraja. Žao mi je da te razočaram, Wednesday, ali ključa ovdje nema. Nemoguće. Daj da vidim. Kakvo razočaranje. Znači, morat ću da popijem svoj koktel. Kako odvratno. Fuj. To je veoma ljuto. Skoro sam završila. Hajde još malo. Jao. Nije mi dobro. Smiri se. Pazi. Treba hitno ugasiti ovaj požar. Fuj, kakav smrad. Nadam se da će to pomoći. Jao, fuj, Enid, šta si uradila? Šta će mi ta kanta za đubre? Ali to je pomoglo. O, čekaj. Čini mi se da osjećam ključ. Da, dobro je. Let's go! Ne zahvaljuj. Idemo što pre. Da, hajde. Sve u redu, ne brini. Nisam brinula. O, da. Ostale, posljednja brava. Oho, šta je to?
Ovdje je ceo set mojih omiljenih rastvora. Ne diraj, ovo je opasno. O, a to liči na uputstvo? Wednesday, možda se ti razumeš u to? Naravno. Aha, sve jasno. Dakle, vreme da se izvede novi eksperiment. Potrebna mi je tišina. Moram se koncentrisati. Treba mi suza veštice. Odlično. A sada šmrklja goblina. Daj mi. Gde je ona? Možda će patkica odgovarati, jeli? Rekla sam, šmrklja goblina. Pa ne znam o čemu pričaš. Imam popit, izvoli. O Bože, ovo ni to. Ni ovo, šta će mi banana? Evo je. Izvini. Zapamtit ću. Dakle, sljedeći sastojak. Mama mi je, šta radiš? O ne, Enid, šta si to popila? Ovo je napitak koji će te pretvoriti u... O ne, samo ne to. Koliko još da sedim ovdje? Pustite nas odmah! O, možda ćete uspjeti. Sklanjajte rešetku! Sloboda! Tu! Hajmo, Wednesday! Već ste tu? Super, čao! Hajde da započnemo naš kulinarski izazov. Počet ćemo od torte. Hoću tortu u obliku mace. Odlična ideja. Odmah ću početi. Dakle, treba mi čokolada. 100 komada će biti dovoljno. O, kako super! Hoću ja tako? Želim 100 čokoladica. Hej, zašto ne radi? Daj ja da probam. Nešto neće. Šefe, kako ste uradili to? To su godine iskustva. Sada uzimam nož. Oseći ću viša. O, čokoladice! To mogu pojesti i ovo. Da vidimo šta mi je ispalo. O, savršena čokoladna mačka. Sviđa mi se. Napravila sam 2 polovine. U tanjir ću sipati puno šlaga. A zatim ću izmrviti čokoladne kore. Posle treba sve promešati. Probat ću. Aha. O, da. To je savršeno. Ostalo je staviti fil u mačku i zatvoriti sve. Tako je. Ispalo odlično. Sviđa mi se. Hej, šta je to? Bako, šta je bilo? Izgleda da je to vaše. Da, jeste. Odlučila sam da napravim tort u obliku konca zapletenja. A mace vole da se igraju s tim. To mora biti slatko. A Jill, šta si smislila, jeli? Bako, imam mnogo dobru ideju. Treba iseći krug od kore. Tako je. Uspelo je. Od toga ću napraviti glavu i rep za moju macu. Preliću kore nutelom. Obožavam nutelu. A zatim treba sve ukrasiti. Smislila sam. Dodat ću jestivih detalja. Moja torta sada zaista liči na macu. Gledajte kako slatko. O, sva ruka mi je u čokoladi. Treba obrisati. O, hvala, Bako. Uvek mi pomažeš. Ja sam već završila sa svojom kuglicom. Ostalo je dodati macu. Ona će ležati na ovoj kuglici. Odlično. Šefe, kako vam se čini? Nije loše, ali moja torta će svakako biti bolja. Neka Bela da ocenu. Jeste zaista spremili sve te torte za mene? Oduševljena sam. Dakle, početi? Znam. Hoću da probam ovu macu. Kako ukusno! A baš mi se svidalo. Sad je vreme za ovu slatku torticu. Izgleda baš privlačno. O, i unutra je lepa. A kakav je ukus? O, divno. To je čak ukusnije od prethodne torte. Sviđa mi se. Ostalo je probati posljednju tortu. Mislim da je čokoladna. O, sad ću probati. Ova maca je tako zabavna. Sviđa mi se. Dakle, ko je pobedio? Bako, ti si najbolja. O, kako lepo. Hvala, Bela. A sad mi napravite jelo u obliku šapa.
To su mačije šape. Ideja je super, Bella. Ja čak znam šta treba raditi. Već imam šapu. Tako je mekana. To je antistres. Stavit ću ga na tanjir i to je to. Gledajte. Ne, Jill. Moraš spremiti za Bellu nešto jestivo. To se sigurno ne sme jesti, jel vidiš? Pa dobro, napravit ću nešto drugo. Imam još mnogo ideja, ali moram se malo opustiti. Šta da radim? Napravit ću jestivu šapu. Kalup imam. Jastučići moraju biti roze boje. Koristit ću roze sirup sa ukusom bubblegum. Tako je. A sad ću preliti sve mlekom. Šapa mora biti bela. Tako je. Sklonit ću mlijeko. Dakle, vreme da izvadim šapu. Uspela sam. Ispala mi je divna šapa. A kalup mi više ne treba. Hej! Jill, šta je to, kako si smela? Kako dobar kalup. Treba će mi. Dakle, uzet ću belance. Zatim ću dodati šećer. I umutiti sve to. Tako je. Mora ispasti oblak. Super. Poslije ću dodati nekoliko kapljica crvene jestive boje. Nema više, ali bilo mi je dovoljno. Zatim ću dodati želatin kod belanaca. Da. Gotovo. Sad ću sipati sve u kalup u obliku šape. Odlično. Vreme da se vadi. Hajde da vidimo. Da, kako slatko. Svaka mi čast. Samo što je kod mene bolje. Ja sam napravila testo, a to je isto mnogo mekano. Od testa ću napraviti šapu. Tako je. Odlično. Sada mogu staviti šapu u rernu da se ispeče. Eto. A sad imam vreme da ispletem nešto. Već sam isplela šal. Mislim da je šapa spremna. Proverit ću. Da, savršeno. Vreme da se vadi. Jill, isplela sam šal za tebe, izvoli. Eto, bit će ti toplo. Izgledaš odlično. Da, vreme da izvadim svoju šapu. Sad mi sigurno ništa ne smeta. Dakle, sipat ću unutra džem od borovnice. Odlično. Pomirisat ću. Baš lepo. Dakle, draga, možeš probati. Wow, koliko različitih šapa. Sigurno želim da probam ovu. Tako je mekana. Pitam se da li je ukusna. Super. Svidjelo mi se. A šta je ovde? To liči na pitu. Očigledno treba otkinuti paček i umočiti u džem. Sad ću probati. Prelepo. Baš mi se sviđa. Ostala je posljednja šapa. Ona je još mekanija. Pa to je marshmallow. Neverovatno. Hoću što pre da probam. Fantastično. Tako nežno i ukusno. Rešeno, pobedila je posljednja šapa. Čestitam. Pa naravno, nisam ni sumnjala. Najbolja sam. Sada želim žele u obliku mace. Nadam se da će to biti ukusno. Znam šta raditi. Treba će mi činija. Dakle, sipat ću mlijeko unutra. Da, zatim šećer. I dodat ću par kašika kakao praha. Biće čokoladno. To je to. Zatim ću promešati sve to pažljivo. Odlično. Ostalo je samo sipati sve u kalup. Da, do krajeva. Odlično mi ide. Eto, sve sam sipala. Sada treba ohladiti to da se žele stvrdne. Treba mi frižider. Jao, zašto se ne zatvara? Hajde bre, zatvaraj se!
Šta je za njom? Čudna je. Okej, imam drugi plan. Okrenut ću frižider i stavit ću kalup ovako. Uspelo je. Dakle, zatvaram i čekam. Šta je kod vas? Čekajte, to još nije sve. Imam još nutelu. Sipat ću je na tanjir. Zatim ću izvaditi macu i staviti je na nutelu. Odlično. Sad je sigurno sve spremno. Maca je ispala tako slatka. Bela će biti oduševljena. O, da. Šta je bilo? Šefe, nešto mi ne ide. Hoćeš mi pomoći? Kako odvratno. Ne mogu ništa s tim. U stvari dobro, bako. Uzmite moj žele. Ne mogu da gledam na vašu tugu. Hvala šefe, tako sam srećna. Dobro, a ja ću spremiti sebi još jednu macu. Čak i bolju. Opet će mi trebati mleko. Zatim šećer. I malo kakao praha. Bako, šta tu radite? Ne mogu da odolim. Maca je tako slatka. Kako je super ispalo. Hoću i ja takvu macu. Da, ja znam da sam genije. Napravila sam i još jednu macu za sebe. O, da, to je preslatko. Jill, šta radiš ovdje? I meni treba maca. Hoćeš mi dati? Što bih? Neću. Joj, kako odvratno. Dobro. Uzmi moju macu. A ja ću sebi napraviti drugu. Hvala. I ponovo pravim žele. Šećer. Mleko. I kakao prah. Valjda ste već zapamtili. Jo, gledaj ovaj žele kao začarani. Dobro, nadam se da ću stići. Imam malo vremena. Dakle, sipat ću na tanjir belu čokoladu. Tako je. A preko ću staviti roze macu. Nadam se da mi više niko neće oduzeti macu. Daću je samo Beli. Bela, prijetno, draga. A mi smo završili. Pa to su slatke mace. Pogledajte kako se zabavno tresu. Gledala bih to non stop, ali jedva čekam da ih probam. To će sigurno biti jako ukusno. Počet ću od roze mace. Wow, to je ukusno. Divno. A sad ću probati čokoladnu macu. Dakle, prvo ovo. Uzet ću malo. Kako zanimljiv ukus. Sviđa mi se. I ostale posljednja maca. Jedva čekam da je probam. Baš me zanima kakav će biti ukus. Probat ću zajedno sa džemom. Wow, predobro. To je super. Jill, ti si pobedila. Da, to je moja prva pobjeda. Tako sam srećna. Molim.